Klara Beti i danas vam snimam recept za slatke i ukusne šišanke. Pa, hajde počnemo. Ovo su sastojci, glase ovako. 400 grama kornfleksa, 2 kašike kakaa, 5 kašika šećera, 6 kašika meda, 200 grama čokolade, ceo margarin i ova tu potrebno nam je i cediljka za sok. Vidjet ćete što ćemo kasnije sa njom da uradimo na samom kraju snimanja. Pa hajde da počnemo! Ovako u jednu šerpu stavite med i šećer da se sve zajedno rastopi. Med i šećer topite u jednoj šerpi dok se sve ne rastopi. Ljudi, izvinite, ja sam se malo opekla, namazala sam kremicu, sad će to brzo proći, neću misliti na to i proći će. Vi obavezno pazite i nemojte proći kao ja. Sada kada smo rastopili med i šećer, dodamo margarin, kakao i čokoladu. Evo ljudi. A kako je teško. Dobro, neću. Samo moram da pazim da se ne opečem opet. Dobro. I kakao. Sam kakao sipate. I stavite na rernu da se to malo sjedini. Kada vam se ovako sve istopilo, dodate kornfleks. Samo da pazim da ne dodirate šerpom. Iju, kako se čulo. Nema više. I onda stavite na rernu i sačekate 5 minuta. Pa se vidimo za dalje. Ljudi, kad se sve sastojke izmešali da ovako izgleda, onda sačekajte jedno 5-10 minuta da se sve to prohladi i onda pravimo šišarke. I evo ljudi, bližimo se kraju ovog videa. Sada ćemo da punimo šišarku. Odnosno šišarke. Da se nadam da ću opet neću opeći. Premalo sam stavila. I to nabijate ovako. Punite do kraja. Samo malo. I evo dosta je. Ljudi, vidite? Evo je. Pa hajdemo dalje. Thank you.
sada prelazimo na... Dobro, ljudi, sada prelazimo na treću. Dobro, ovo nije uspješno, ali ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite, prijatelji na moj kanal LaraBeti i obavezno šerujte!